Dušan Sekulović doveo je svog psa Maksa na vakcinaciju sa čipom. Kako kaže, akcija mu je značajna jer ima dva psa, a nakon intervencije bit će sigurniji kada je u pitanju zdravlje ljubimca, ali i pronalaska ukoliko se pas izgubi zahvaljujući čipu. Mnogo je korisno, mnogo mi znači zbog količine pasa koju imam. I čipovanje i sve dobijamo za neku minimalnu taksu. Vakcinacija zbog dece, prvenstveno zbog svega, zbog besnila i zbog svega, sigurnosti naše, a čipovanje da bi ako se pas izgubi, ne daj Bože, ili nešto, da znam da ga pronađemo lakše i sve to. Akciju podržavaju vlasnici pasa koji su već svoje ljubimce vakcinisali, ali u narednom periodu, kako kažu, sada kada znaju da je akcija besplatna, razmatraju i mogućnost čipovanja. Da, imam jednog psa, ona je vakcinisana i smatramo da je to jako dobro za nju i čipovat ćemo ga sigurno sada kada smo čuli za ovu akciju, pogotovo da je besplatno. Vlasnik sam tri psa, oni su još kao kućići vakcinisani i pozdravila bih ovu akciju koja se sprovodi u ovom objektu, tako da je to preporuka i drugim vlasnicima ljubimaca da to urade. Izuzetno je bitno da se uradi ova preventivna vakcinacija protiv besnila, odnosno čipovanja, radi samog uvođenja pre svega pasa, ali i mačaka u legalne tokove, gde će oni biti evidentirani u jedinstveni sistem zahvaljujući čipu, kažu veterinari. Inače, cena ove intervencije je od 2000 do 2500 dinara, a u narednih godinu dana ona je besplatna za sve savesne vlasnike kućnih ljubimaca. Biće čipovani, znači svaki čip posjeduje jedinstveni bar kod. Na osnovu tog bar koda ćemo uvek moći da identifikujemo čiji je pas, čije je vlasništvo, ako je taj pas i ujedno nečije dete, znači moći će da se identifikuje. Prvenstveno je znači akcenat na tome da se uradi čipovanje i u ovom prvom nekom udarnom segmentu je pre svega akcija na to da se urade nečipovani psi i nevakcinisani psi, što je logično, da bi se oni uveli, ajde tako da kažem, u neki red. I lokalna samouprava je došla na tu ideju i mislim da je ovo možda jedan od retkih slučajeva u Srbiji i sigurno akcija koja će imati velik odjek. Cilj je podići svest vlasnika o brizi o ljubimcima. Poseban problem su vikend naselja, gde nakon letnje sezone ostaje dosta pasa bez vlasnika. Iz tog razloga je odlučeno da akcija bude besplatna i trajeće narednih godinu dana kako u Inđiji, tako i u svim selima ove opštine.